Ovaj video omogućuje vam Med Adria. Jes, ajde dođi ovdje, srce moje. Drži ovo vam. Dođi vam. Dođi ovdje kod mene ova, da dođe. Ajde. Reci mi da te malo vidim, jel si mi dobro, jesi zdrava? Nisam. A? Nisam. Šta te boli? Sve. A? Sve me boli, a najviše duša. Sve te boli, a najviše duša? Da. E, vidiš, da vidim malo ovdje, čekaj. Jel ti bolje ovako malo? Pa bilo bi mi bolje da je tako malo, kad mi strljaš, sigurno će mi biti bolje. Čekaj, ovako se malo okreni, jer ovaj je glup. Nije on glup, on je pametan, dečko, nemoj ga tako prezirati. Čekaj. A kako spogodit će me boli sve te tekate? Ajde, ajde, smiri se, daj. Smiri se. Jel ti bolje sad malo? Je. A? Je. Tu me boli. Pašt ću svima. Nećeš pas, ne. Ču Boga mi pa. I ako panem, ko će me dignuti? Mirno budi. Mirno stoj. Mirno stoj. Evo ga. Da zahvaljuje, nema ništa iz toga. Jesi bolje? Jesam. Jesi osjećaš bolje? Osjećam. Jel osjećaš? Tu bolje. Koliko se dobro osjećaš? Pa tu i tamo više, nešto. A reci, jesi dobro? Jesam. Zdravlja mi budi. Ajde, volite doktor kuć. Ajde. Odi lijepo pomalo. Hoću. Hvala. Dođite vi. Besplatno, doktor kuće vas voli. Bok.